Gotovo da je nemoguće zamisliti teži žreb za reprezentaciju Srbije u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo u futsalu. Pored Srbije, tu su Španija, višestruki svetski i evropski prvak, koja pritom nije propustila nijedno učešće na svetskom prvenstvu. Tu je višestruki evropski vicešampion Ukrajina i Francuska. Sa druge strane, Srbi na svojoj strani imaju prednost domaćeg terena i nišku publiku koju su reprezentativci poslednjih godina uglavnom samo hvalili. O tome hoće li Srbija uspeti da se plasira na svetsko prvenstvo, razgovaram sa kapitenom reprezentacije Milošem Simićem. Dobrodošli u emisiju 15 minuta. Dobro večer, hvala vam na pozivu. Da krenemo od početka, odnosno od meča sa Ukrajinom. Oni nikada nisu lak rival, pritom dolaze od tog nekog prostora bivšeg Sovjetskog saveza gde se prosto voli i igra mali futbol. Sa druge strane, vi ste ti koji su im naneli poraz na evropskom prvenstvu 2016. godine. Vaš gol, kad su vas novinari prozvali da ste brži nego Kecman. Kakav je sad odnos snaga i može li se očekivati repriza tog meča? Pre svega hvala na ovim lepim rečima. Što se tiče same Ukrajine, i sami ste rekli u najavi da je jednostavno jako neugodan protivnik. Kao što ste rekli, mislim da smo sličnog mentaliteta. Eto da kažemo, i oni imaju tu jako disciplinovanu ekipu, praktično jedna vojska koja ima desetak vrlo sličnih igrača koji ne odstupaju previše po svojim karakteristikama. Korektna tehnika, svi su dobri šuteri, koriste jednu i drugu nogu, snažni su prilično, tako da rekao bih jedna jako neugodna reprezentacija. Što se tiče nas, mi sada nastupamo u malo izmenjenom ponuđenom sastavu, ali svakako mislim da imamo šansu i da je jako bitna ova prva utakmica. Objektivno gledano, neophodno da otvorimo dobro turnir da bismo imali čemu da se nadamo u nastavku turnira. Jer ste pomenuli sami da sledeću utakmicu imamo protiv Francuske, pa onda protiv Španije. U slučaju poraza protiv Ukrajine zaista je teško da pričamo da trebamo da se vadimo protiv Španije. Dakle, prognoza je pobjeda. Idemo na pobjedu, naravno. Posle Ukrajine u nedelju se igra protiv Francuske. Francuzi su najlošije plasirani tim prema UEFA rang listi u ovoj grupi. I sad da ne idemo sa ovim, ne smemo poceniti rivala, ali koliko Srbija računa na tu pobjedu? Mogu reći da ta UEFA rang lista možda i nije sad, da kažemo, toliko potpuno objektivna. Iz razloga što ako posmatrate rezultate Francuske u posljednjih dve godine, vidjet ćete da su jako neugodni. Da su bili jako neugodan protivnik čak i Špancima na prethodnom evropskom uslovenju. Mi smo sad igrali sa njima u Francuskoj, pobjedili smo 5-4, ali zaista je bila jako neugodna utakmica i neizvesna do samog kraja. Tako da ono što smo već pričali, možda smo favoriti na papiru, ali dok ne počne utakmica zaista biće neizvesna. I za kraj, Španija, koliko je crvena furija zapravo nedodirljiva? Pa ne znam, mislim, u sportu je sve moguće i mi se nadamo da sa ove prve dve utakmice i sa povijesnim rezultatom da možda možemo i da iznenadimo Španiju. Ne bih smio ništa da obećavam, ali ovo je sport i sve je moguće. Mi težimo, objektivno težimo direktno plasmanu, a realno cilj je da uđemo u baraž, mislim da bismo bili zadovoljni. Ne bih smeli da budemo nezadovoljni, tačno. Pršić je pomenuo da želite, kao što je Srbija u vaterpolu neprijatno iznenadila protiv Španije, tako mi želimo da iznenadimo Španiju u futsal, tako da mi dobijemo njih. Sve u svemu, igrate u Čairu, tu ste pre 2,5 godine ste obezbedili plasman na evropsko prvenstvo. Jel sad mislite da je moguće da se ponovi sad neki sličan uspeh? Pa mislimo, nadamo se i težimo tome, iskreno. Kad pričamo već o publici iz Niša, mi volimo da kažemo da je Niš zaista futsal grad. Preozbiljna je podrška ovde, jako nam odgovara da igramo ovde, ovako da kažemo, narod je, rekao bih, živ. Žargonski rečeno, publika nas nosi, učestvuje u utakmici. Nije pozorišna predstava i to nam i odgovara i znači ta podrška sa tribine. U timu se dosta toga izmenilo u odnosu na tu slavnu generaciju 2016. godine sa evropskog prvenstva. Prosto svi ljubitelji futsala u Srbiji, ja mislim, se vraćaju na tu generaciju. Sad tu je bilo možda malo nekih ne toliko sportskih situacija, nekih priča po medijima. Je li to uticalo možda na neku atmosferu u ekipi? Pa nije, iskreno vam kažem, taj deo, trudimo se da ostavimo sa strane, pogotovo mi igrači, zato što se, da kažem, svi smo mi prijatelji van, a ne bi smelo da utiče na nas, na sportskom planu, iz razloga što sad zaista treba budemo fokusirani na ovo, iz razloga što je ovo prilika da se ode na svetsko prvenstvo, lično kruna svačije karijere sportske da se ode, pogotovo kad je ovakav način
odnosno sistem kvalifikacije gdje praktično ima samo 7 ekipa iz Evrope, a pritom je jedna domaćin, tako da ima 6 mjesta, tako da je preveliki uspjeh otići na svjetsko prvenstvo. Još jednom da se vratimo u 2016. Dakle, Beograd domaćin, Srbija u polufinalu, arena je puna, mediji čini mi se da nikad više nisu pisali o malom fudbalu i čak su bilo je tekstova gdje edukuju narod o pravilima malog fudbala. Sad tu je mnogo ljudi se uključilo, stvarno je arena bila krcata. Da li misliš da se neki dio te publike zadržao tada ili da se malo osula ta publika, kakav je tvoj osjećaj što se tiče domaće scene? Ne mogu vam dati objektivno mišljenje iz razloga što smatram da nam je najveće draž što je kroz to evropsko prvenstvo što su ljudi spoznali naš sport, jer čini se da je do tada stvarno bio nepoznat prilično u Srbiji. Sa druge strane, ako pogledate sada, mislim da polako se razvija sport, ali u nedovoljnoj meri, onako kako ja smatram da bi trebalo možda. Bar što se tiče naš samih igrača i funkcionisanje klubova, zato što još uvijek je to na klimavim nogama, rekao bih, i samo funkcionisanje naših klubova i jako teško i mladim igračima da funkcionišu ovdje u Srbiji. Tako da, ne znam, mislim da dobro što sad ide, čini mi se da ide u pravom smjeru futsal, pojavljuju se novi mladi igrači, to je svakako dobro za naš futsal, ali mislim da to može još bolje. I upravo na to se odnosi moje sljedeće pitanje. Reprezentacije se uvek prati u svakom sportu, ali sad što se tiče klubskog sporta, odnosno prve lige u futsalu, ja koliko znam, uglavnom, čak i oni koji igraju za prvoligaške klubove, primorani su da rade i neke poslove van toga. Sad, šta je potrebno da futsal stigne konačno do tih profesionalnih voda kao što su drugi ekipni sporti? Upravo sam to i htio da vam kažem. Možda je lakši izbor za neke mlade momke koji imaju 18-19 godina da se odluče i da se bave futsalom i da probaju sve iako nemaju egzistencijalna primanja, da kažemo. Sada, kako momci stasavaju kada već se formiraju porodice, ako nisu redovna primanja, ako nisu dovoljno visoka primanja, oni su primorani da već krenu da se bave nekim drugim poslom i onda se gubi jednostavno, više to nije pečat profesionalizma, već počinje da bude poluamaterizam. Mislim da je neophodno da i sponzori vide neki svoj cilj u cijeloj toj priči, a za sad ga nema izgleda. I onda to sa nedostatkom financije dolazi do svih ovih problema o kojima mi pričamo. Da igrači već onda počinju da rade, klubovi postaju poluprofesionalni, onda se odražava na same igre, slabije su utakmice, manje zanimljivo i onda kao rezultat toga manji broj publike. Ali nekako je osjećaj, mislim, makar ono što sam ja primetila je da na prvoligaškim utakmicama u futsalu ima dosta publike, ima čak više nego u drugim sportovima. Ali opet nekako manjkaju dosta ti sponzori. U čemu je tu problem zapravo? Pa, mislim, ne bih da budem grubi, jednostavno oni trebaju da vide neki svoj interes u cijeloj toj priči, a oni ga trenutno ne vide, ne znam kako bih drugačije definisao to. Jednostavno, sport nije, futsal nije rentabilan i malo je pravih zaljubljenika u sport koji bi stvarno sve to dali, nego jednostavno može i očekuju nešto za uzvrat, a ako neće dobiti to, ne žele ni da ulaze u sport, u futsal konkretno. A koliko bi pomoglo kada bi mali futbol konačno postao olimpijski sport? Ja sam recimo imala situaciju jedne godine kada se dodeljivao budžet za sport ovdje u Nišu i kada sam ja pitala zašto tako malo para za mali futbol, meni je rečeno iz komisije da to nije olimpijski sport i da ne može da se meri s olimpijskim sportovima, iako u tim trenucima klubovi malog futbola iz Niša imali su veće rezultate nego možda neki drugi sportovi. Jel bi ulazak u olimpijski program? Svakako, zato što bi to na lokalnom nivou došlo zbog te kategorizacije, kako ste i vi rekli, vjerovatno bi odmah i primanja klubova od strane grada bila veća. Sa druge strane, kada bi postojio olimpijski sport i te druge zemlje bi vukli nas, da i mi napredamo. Verujem da par zemalja koje su ozbiljne u futsalu, teže tome da futsal postane olimpijski sport, šta će se desiti, ja zaista ne znam. Je li korak možda ka tome ovo što su bile na olimpijskim igrama mladi, što su bili futsaleri? Pravo da vam kažem, jeste i mi smo iskreno se očekivali kada su bile olimpijske igre u Riju, tako. Čini mi se da mi smo očekivali tada ako Brazil uspe da pridobije, tad se to nije desilo, pa eto, malo su splasilo očekivanja, ali i dalje se nadamo da će to postati olimpijski sport. Kakva je situacija što se tiče svih tih stvari u Mađarskoj, gdje ti sada nastupaš u globalu inostranstvu? Pa za Mađarsku iskreno mogu da vam kažem da mi se sviđa kako oni funkcionišu, zato što su oni našli neki sistem gdje su pripojili futsal futbalu, futbalskom savezu i gdje je futsal dobio validnost, da kažem.
ja pored svojih obaveza imam i prava, imam validan ugovor gde se ne očekuje od mene da ja samo ispunim obaveze, već i klub ima neke obaveze prema meni. Tako da jednostavno sad dvosmjerna je ulica, za razliku od situacije kod nas gde smatram da se od igrača samo očekuje, a u situaciji kad se nešto od kluba očekuje, onda oni i mogu i ne moraju. I tu dolazi do problema. Što se tiče samog futsala u Mađarskoj, generalno mislim da smo zaista talentovanija nacija i da se bolje futsal igra kod nas, ali da oni imaju tendenciju napretka. Da brže možda sad i napredu idu na gore u odnosu na nas. Opet moram da se vratim još jednom na domaću scenu. Posle decenije dominacije, Ekonomac ove sezone ne igra kako su svi navikli. Ti si iz Kragujevca, nastupao si dugo za Ekonomac, šta se desilo tu? Pa to je ono o čemu pričamo, da suštinski jedan čovjek, profesor Veroljub Dugalić, je, da kažemo, alfa i omega Ekonomca i sa nekim njegovim, da kažemo, poslovnim padom, odnosno padom u njegovoj karijeri, nije padom, nego rekao bih kako povlačenje iz te poslovne sfere, dolazi do smanjenja broja sponzora, samim tim su i manje financijske ulaganja, klub polako napuštaju ozbiljni igrači i došlo do ove situacije do koje je došlo. E sad, Ekonomac na mjestu tog nekog nepobedivog lidera tabele zamenila je Crvena zvezda, koja je novoosnovana. Kako ti vidiš sad ulazak Crvene zvezde u domaću ligu? Misliš da je to dobro ili loše? Jel možda, misliš, koje su tvoje predviđanja da će možda i druga veća sportska društva da uđe u mali fudbal? Pa ja mislim da to može da bude pozitivno baš iz toga što je Crvena zvezda veliki brend i to bi mogli i druga sportska društva da učine. Kako ste vi rekli, sa izlaskom, da kažem, Ekonomca iz te zone dominacije, pojavljaju se neki klubovi koji dalje sad nadaju da možda oni mogu biti prvi, ne samo Crvena zvezda, pojavio se Novi Pazar, pojavio se u jednom trenutku, pojavio se Kalča, Fon, tako da, eto da kažemo, da zagolicaju maštu tih vodećih ljudi iz tih klubova, da i oni više ulažu. Tako da mislim da to ne može da bude loše ako bi se povećala konkurentnost ligi. Dobro, sad tu postoji i taj deo sa centralizacijom. Mislim, generalno mali fudbal apsolutno nije centralizovan, to možemo da vidimo i kada pogledamo odakle dolaze reprezentativci i odakle dolaze Niš, nema dva predstavnika ni u jednoj drugoj najjačoj ligi u bilo kom sportu, ovdje ima i to već nekoliko sezona za redom, Jug Srbije ima 4 recimo. Da li ukoliko ta velika sportska društva uđe na scenu, postoji opasnost od te centralizacije u ligi? Pa objektivno nisam razmišljao na taj način, ali sad kad vi tako, ajde kažem, iskažete potencijalni problem, mislim da postoji ta opasnost iz razloga što do sad smo mi pričali da je generalno Niš stvarno bio rasadnik fudbalera. Sad, ako bi se uključila ta sportska društva koja su generalno centralizovana, verujem da bi ta financijska nadmoć tih centralizovanih klubova privukla ljude, odnosno odvukla ka Beogradu u ovom slučaju. Ti si bio u velikom fudbalu do 23. godine, tako. To sam, taj podatak sam našla. I onda si rešio da pređeš na parket. Šta se desilo, otkud ta odluka i uopšte da li na taj način većina fudbalera, odnosno fudbalera, počinje karijeru ili ipak ima oni koji se u startu odluče za mali fudbal? Mislim da je sad za nijansu bolja situacija što se tiče toga, iz razloga što se sad i neki mladi momci ranije odlučuju na takav korak. Generalno u tom periodu kad sam se odlučio na taj korak, recimo da je većina nas, kada je odustala definitivno od fudbala, prešla na futsal iz razloga što je igrao sa drugarima neke turnire, gde su ljudi primetili, fino igraš, možda bi mogao da probaš. Konkretno u mom slučaju bila situacija da sam ja već počeo da kaskam na fakultetu i želio sam da završim fakultet i opredelio sam se za futsal praktično na rekreativnom nivou. Sticam okolnosti, igrao sam neke prijateljske utakmice protiv Ekonomca, pa sam eto krenuo korak po korak, došao Ekonomac i onda sve ostale već išao nekim svojim tokom. Šta je bio najveći problem u tom nekom prilagođavanju sa velikog na mali fudbal? Pa jednostavno ogromna razlika, način prijema, brzina dešavanja gdje se sve brže odvija, rezonovanje samih situacija na terenu. Jednostavno, u jednom trenutku imate rješenje, ako sad ne donosite pravu odluku, za 2 sekunde nije već to isto rješenje, dok na fudbalu zaista ima više vremena za razmišljanje i drugačije karakteristike igrača su potrebne za veliki fudbal odnosno na fudbal, po mom mišljenju. Malo pre si pomenuo te rekreativne turnire. Ja znam da
mnogo čak i reprezentativaca i dalje leta provodi po tim manjim mestima, po tim turnirima. Jel ti to radiš i šta je zadovoljstvo, je li to neka posebna draž tih malih turnira gde amaterski tim? Da, moram reći da jeste, zato što velika prijateljstva su se stvorila i ojačala kroz te turnire i druženje, često putovanja. Realno sad malo ređe to činim baš zbog obaveza u Mađarskoj i zbog porodičnih obaveza, ali svakako da vrlo rado idem na turnire kad imam vremena. I za kraj, pitala sam već šta očekuješ od celog prvenstva, šta očekuješ od niške publike na 4 dana? Iskreno nas podrži kao i uvek do sada, zato što sam zaista 6 igrač na terenu. Kao što sam rekao, jako je živa publika i učestvuje u utakmici, da kažem, nije pozorišna predstava, što nama jako odgovara. Mislim da bi bilo jako dobro da otvorimo ovaj turnir na pravi način pobjedom protiv Ukrajine, da će to onda sve ići nekim svojim lepim tokom. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Ovo je bila emisija 15 minuta. Moje ime je Milica Jovanović.